A znam, u pravu si, ali ja ovde, bar do ovde, dok se mene, kad si mislim dobro, mene nije ni dočelo. Ja neče je... Ja u prvi žodu mene rekao šta može da iznervira. Jer imam osjećaj kao da nijem... A meni je do svačega, ne razumim? Ne, nego imam osjećaj kao da nijem s kim da podelim, da pričam. Ja kad sam loša, tužna, imam potrebu da pričam s nekim, da bi mi bilo bolje. A danas kako nisam imala, hoće da se kod nenskim da pričam. Zato sam ja to rekla za stolom, razumeš? Ali ja sam se juče osjećala. Jer ja juče kad se počeo sa njim, ili ne s njim, bilo kim, s njom, s njim, ja odem da pričam s nekim. Tako mi bude lakše, ne da pljujem, nego da podelim to što mi je to trudku na srcu. Ja sam onam, kad se počeo, prvo osoba koju pozovem, ja pozovem onamo da pričam s njom. Nikom. A ja sam takva, ja potrebu da pričam, da se otvaram ljudima. To možda nije dobro, ali ja sam takva. Pa ne, nije da ti takva, brate, nije dobro ni da čuvaš ko ja. Ja nisam, nekako sam se posvećala sa njim, bilo to ni da čuvaš. Nikad se nisam zvala svoje dvije, da se žalim prvenstveno, ali to nisam takva, a i druga je povrta što sam smišljala. Ja sam čuvala rađe, po njim potom mi živimo zajedno, posvećamo se. I sad ja kažem moje drugarice i mi se pomerimo po 5 minuta i sad tako se gomila i sad moja drugarica će misliti kako naš, a to nije tako. I dobro su svi iznenadili kada se ovo sve desilo, što se nikad nisam čavila, a bilo je svačno. Znaš što nikad nisam pričala o tom? Moje najbolje drugaricima, nije meni problem da oni bi mene razumela, moje drugarice su, što je kakve carice.